Pozdrav gledalcima Kulturnog Zooma. U novoj emisiji malo umetničke muzike i razgovor sa pijanistkinjom. Nove knjige i nove izložbe pripremili smo za ovo izdanje. Dobrodošli na novo druženje na Best televiziji. U Zaječarskoj muzičkoj školi između ostalog trude se da organizuju gostovanja domaćih umetnika. Tako je nedavno klavirski koncert priredila magistar Jelena Deljanin-Aleksić, inače asistent na katedri za klavir na Fakultetu umetnosti u Nišu. Osim što je publici prenela emocije svirajući dela Baha, Beethovena i Schumana, ona je i divan sagovornik od koga se može dosta naučiti. Sa gošćem je razgovarala naša Danijela Mladenović-Radanović. Trenutno sviram ovaj program jednu godinu dana već. Nastupala sam već puno i u inostranstvu sa ovim programom i ovde. Večeras ću se predstaviti sa Bachom, Beethovenom i Schumannom. Sviraću Bachovu tokatu i fugu e-mol. Beethoven jednu jako, jako poznatu i lepu sonatu, njegovu jednu od najtežih dela. I Schumannov Bečki karneval, isto jako poznato stručnoj publici. Pa mislim da je raznovrsan program i da ima za svačiji ukus po nešto. Znači, stilski su potpuno različite tri epohe obuhvaćene i moguće da će svako da pronađe svoje nešto što će da mu se dopadne. Mislim, tako je i koncipiran program. Inače, taj program, kažem, radim godinu dana. Usput ja sviram puno toga i u različitim drugim sastavima, ali je ono što je najkompleksnije za jednog umetnika, to je da svira solo i da samostalno iznese jedno veče i da podeli svu tu emociju sa publikom. Kažite mi nešto o vašem angažovanju na katedri za klavir u Nišu. Ja sam asistent na glavnom predmetu klavir u Nišu, na Fakultetu umetnosti, i jako sam ponosna što sam tu već 10 godina. Imam jako lepu saradnju i sa kolegama i sa studentima, znači tu je već 10 generacija izašlo i mogu reći da imam jako puno, jako kvalitetnih i pedagoga koji su završili kod mene i profesionalnih pijanista, što je stvarno ovako jedna lepa stvar. Ima puno dece koje je nastupalo i sa orkestrom niškim, što je velika stvar u jednoj karijeri mladoj. I tako da se mogu pohvaliti da imam odličnu saradnju i sa studentima i sa kolegama. Jako često zajedno nastupamo, znači to je uopšte jednom zajedničkom interesu da širimo muziku, da širimo tu radost i da širimo tu ljubav prosto ka muzici. Je li ima ponekad i treme pred izvođenje? Trema je uvek prisutna. Uvek je prisutna trema, ali za razliku od početničke treme, sad pravim ja razliku kad sam ja krenula da sviram, koliko je to bila jedna neizvesnost. Sad je to više radost, jer se predstavljam, jer ja dolazim iz jednog svog, da kažem, mira, gde sam sve to spremila, i svaki koncert je novi izazov za mene, i to je ta vrsta treme, gde ta iščekivanje je onako presudno. Više pozitivno, a ne negativno. Da li je muziciranje na klaviru vaš prvi odabir? Jeste. Zapravo, moja želja nije bila da sviram klavir. Ja sam trebala, žela sam da sviram violončelo. Ja sam svoje početke, mislim, vezujem u stvari za Prištinu, jer sam iz Prištine, tamo sam rođena i tamo nije bilo uopšte tad tog instrumenta. I onda sam sticam okolnosti počela da sviram klavir, zavolela ga i više se nikad nisam odrekla klavira, prosto je to sad postao moj život. A osim ove vrste muzike, li slušate možda i neku drugu vrstu? Da, naravno. Ovo je moj profesionalni život i moj profesionalni poziv, i ja to shvatam kao posao, kao bilo ko radi svoj posao. Inače, što se tiče užitka i uživanja, ja volim kući
u krugu porodice da sviram i da slušam jazz, blues, rock, prosto to neka muzika uz koju sam ja odrasla. I to naravno da slušamo i drugu vrstu muzike. Jeste bili sad na ovom Niškom jazz festivalu? Da, svake godine ga posećujem, jako sam ponosna što se to ovako dešava u Nišu. Pratim svake godine. I jako, jako puno volim što tako velika imena dolaze kod nas i što mladi ljudi koji tek kreću da možda se bave time ili da slušaju džez, imaju priliku eto da se upoznaju sa velikim muzičarima. A koji su naši uzori, a koji svetski? U muzici kojom se ja bavim. Ja imam veliku sreću da radim sa profesorom Sašom Serderom, koji inače naše dete koje je jednog dana otišlo u svet, tamo se školovao i sa svim tim znanjem za vreme sankcija i svega dok je zemlja bila u blokadama, on je sticao znanje i sa svim tim bogatstvom se vratio sva sreća u Srbiju i trenutno radi na katedri u Beogradu i na našoj Niškoj katedri i ja mogu reći da je on jedan veliki uzor svim mladim pijanistima, kako meni koja sam zrelija, tako i mladima. Puno se uči od njega i puno sam srećna što imam takvu veličinu u svom okruženju. A u svetskom rangu tu je puno danas starih profesora i puno profesora koji grade svoje karijere. Među njima je to izvojila Bideto Marta Argerić, jedna svetska pijanistkinja, jedan danas svira u svojoj 70. nekoj godini, drži kurseve, ulaže u mlade nade u pijanizma i eto, ona je neki uzor, pogotovo za ženu, jeste Marta Argerić. U ovim zemljama gde ste nastupali, koja publika je na vas ostavila najveći utisak? Pa mogu reći da bugarska publika je, eto recimo, meni bila jako interesantna zato što njihova tradicija je jako vezana za tu klasičnu muziku. Imaju jako dobru školu, jako dobru pijanističku školu i uvek sam srećna kada ispunim njihovo očekivanje. Eto, to mi je recimo bugarska mi uvek bila tako veliki izazov. Inače, da, tu su i grčka publika koja malo manje je u svetu klasične muzike, ali moram da napomenem da ni naša muzika, pogotovo naša škola klavirska u Srbiji, ne zaostaje nimalo, pogotovo sa jakom tom strukturom koja vodi muzičke škole, da oni to jako lepo neguju i vode napred. I ja sam ovom prilikom se zahvaljujem svom rukovodstvu muzičke škole Zaječara, jer eto prepoznaju kvalitet i neguju muziku. Ovo je vrsta muzike koja ne donosi finansijske dobitke. Šta vama ova muzika u životu donela? Jao, interesantno pitanje. Zašto? Zato što ja, hvala Bogu, dostigla sam neki vrh u ovom mom poslu, radim na fakultetu i finansijski jesam obezbeđena, ali ja radim još puno toga sa strane, ja kažem, od čega ne živim. Radim jako puno sa malom decom, sa mladim talentima koji pokazuju interesovanje samo ko hoće da radi. Znači, volim da sarađujem sa mladima, volim da radim, da se bavim pedagogijom, da usmeravam i da delim savete kako raditi na svojoj karijeri što se tiče mladih ljudi koji startuju i hoće da se bave pijanizmom. I mislim da iza svega toga stoji pre svega ljubav. Sad, to je malo onako fraza kad kažete da nije ljubav, ali ovde treba jedna ogromna ljubav, zato što pijanizam zahteva jedno veliko odricanje i samo pijanizam, uopšte bavljanje jednim ovakvim pozivom, da li je bilo koja grana umetnosti ili sporta, individualni sport isto je jako, jako zahtevan, gde vi potpuno sebe servirate drugima. Znači, sve vaše emocije, sve vaše brige, nedoumice, sve vaše, ne znam, molitve, sve su u tom vašem poslu i onako utkane. I prosto je to vaš život. Da li možda i komponujete? Ne, nikad se nisam probala. Ne, pa nisam zainteresovana. Mislim da je to više muški posao. Nisam. Nikad, možda bih nekad, godine su predavno, pa ću vidjeti, ali nisam. Još jedno pitanje za kraj, da li u okruženju oko vas prisluškujete, osluškujete neke tonove, zvuke, nešto što vas asocira na muziku ili nešto tome slično?
Pa jeste, u stvari jedan umetnik, on, kao što su likovni umetnici vizualisti, tako smo mi sluhisti i jako sam obazriva šta je u mom okruženju, šta dopuštam da čujem u stvari. To postoji kao jedan filter i ja volim da pravim atmosferu oko sebe, da mi potpuno ugođaj bude kako zvučni, tako i fizički. Jer je sve to, svaki dan je meni i nama u stvari priprema za neki koncert, priprema za nas kao umetnike sutra. Tako da stalno se radi na tome, da. Jel vežbate svaki dan ili možda kažete jednog dana, danas mi je dosadno, ja danas neću? Pa to je kao i u sportu. Mislim da ne može da prođe nijedan dan da se ne radi. Ne samo vežba, nekad je i mentalna vežba, nekad nisam fizički u mogućnosti da budem u kontaktu sa klavirom, ali onda uvek postoji ta mentalna priprema za nastup, mentalni neki rad sa sobom, čak se i tehničke stvari nekad mentalno rešavaju, prosto sve nekako u glavi i to je ta vežba. Znači ne prođe dan da se ne misli na to. Imamo novog ministra kulture Ivana Tasovca. Šta biste, hoće li ovo možda doprineti popularizaciji ovakve vrste muzike? Pa ja mislim da nisam kompetentna da pričam o tome. U svakom slučaju jako se radujem što je jedan pijanista postao ministar kulture, a svakako mu želim svu sreću i mislim da kao što je do sada pametno radio i dobro, da će tako raditi i nadalje, što mu želim naravno. Autobiografija jednog od najboljih glumaca njegove generacije Žarka Lauševića pod nazivom Druga knjiga, dnevnik jedne robije, predstavljena je u septembru u ateljeu 212 u Beogradu. Na početku promocije prikazan je kratak dirljiv film u kome Laušević čita odlomke iz knjige. Kako je najavljeno, i zaječarska publika imaće priliku da sve ovo doživi na predstojećem festivalu Dani Zorana Radmilovića. A do tada, evo odlomka iz knjige u interpretaciji glumca Petra Božovića. Ako umrem prije 15. hoću li primiti penziju za taj mjesec? Izmislio je Mili da je pitala jednom naša baba po majčinoj strani. Milica Nikač, rođena Vujačić, je bila i pored mnogih smrti koje je vidjela, petoro dece je sahranila, vesela žena. Jedino kad je bila ozbiljna je bilo kad bi rekla ja ne dam ren dok se Drago, njen jedini sin, moj ujak, ne oženi. Prešišala baba Milica po obećanju Boga mi preko 80. Drago se momči i dalje. Poženi se napokon moj ujak. Baba već oslepila od čekanja i života, savijena, izjavi. Ja ću da umrem kad zagrlim Dragovoga sina Đura. Dobro, rodi se i Đuro, pa se rodi i Tanja. Baba i dalje dobro, ne da bre. Zašla u 10. deceniju. Nikad za života nije dogurala do 50 kila, ali joj je duh vazda bio na visini. Bila se navikla posljednjih 70 i nešto godina da dnevno pojede pola kruške hleba, 2-3 zrna grožđa i malo sira. To bi zalila sa pola škudele vranca. To vino su oni u godinju pravili čitavog svog života. A baba je negde pristala na prevaru da to vino pravi samo njen Drago. Dođe moment negde 80. kad ni drugu Titu nije bilo dobro, da baba Milica onemoća. Zabraniše joj doktori sir zbog kolesterola, vino zbog tanina, staviše je na nake antibiotike, asisale, a i Mileva, moja tetka, je krijući palila sveću u Cetinskom manastiru za njeno zdravlje. Zalud sva ta medicina. Baba svakog dana se gore. Vezali je na infuziju ništa. I onako slaba stade da vene.
Kupiše kako valja, a sve za posljednju priliku i raspitaše se već za boju i veličinu kovčega. Mili, šaleći se sa crničkom štedljivošću, najozbiljnije predloži ujaku da babu sahrane onako sitnu neki manji, lupini, dječji kopčeg. Ujak je zbog ove šale Milog ignorisao pola sata, poslije je naglo počeo da se smeje i dugo ga grlio, a onda su se napili. Nakon toga nisu govorili pola godine od zajedničke sramote. Odlazili smo svi da vidimo babu, voleli smo. Ode kako je red, Branki, muž, lekar, Mirko, Lakić. Da posljednji put pogleda majku svoje tašte. Ajde, ne sprdajte se s babom, dajte onu škudelu vina, Mirko, autoritet. Doktor iz familije ne bi slaga da ne zna. Poslušaše ga, popi baba Milice pola čaše vranca i žignu. Malo po malo, posle par dana, vrati se babi život i požive još 7 godina. Sinoć smo imali priliku da gledamo na nacionalnoj televiziji potresnu priču o heroini prve polovine 20. veka, Milunki Savić. Dobro je da je došlo vreme da se nemar i nebriga iz prošlosti isprave. Između ostalog, da se i na ovakve načine upoznamo sa istorijom i ljudima koji su nemerljiv doprinos dali otadžbini, koja se o njih, najblaže rečeno, ogrešila. Još nekoliko dana u Beogradu, u Domu vojske, možete razgledati postavku o Milunki, učesnici Balkanskih i Prvog svetskog rata, iz kojih je izašla sa 7 odlikovanja. Lepu poruku na otvaranju izložbe da Srbija više nikada ne sme da zaboravlja svoje junake imao je predsjednik Skupštine Srbije, Nebojša Stefanović. Čujte. Ovo doživljamo kao početak ispravljanja jedne istorijske nepravde koju je Srbija nanela jednoj od svojih najvećih heroina. Nadam se da će ovakve manifestacije i film, ali i obeležavanje njenog života učiniti da budemo i ponosni na sebe kao naciju i da budemo ponosni na ono što je Milunka Savić uradila za nas. Milunka Savić bila je hrabra žena, borac. Naša heroina, pred kojom su mirno stajali i francuski generali, i ruski oficiri, i postrojani čitavi pukovi. Žena sa najviše odlikovanja u istoriji tog velikog rata. Pre 100 godina, kada su trube označile rat, odsekla je svoju kosu, kike, kako kaže istorija, na glavu stavila šajkaču, obukla muške čakšire i seljački koporan i krenula u Beograd. U dobrovoljce se upisala kao Milun i već na Bregalnici dobila prvu Karađorđevu zvezdu za hrabrost. Ređale su se nove bitke, nove rane i nove herojstva. 7 godina provela je u borbi i rovovima. U Prvom svetskom ratu bila je deo čuvenog gvozdenog puka, najelitnijeg drugog puka srpske vojske knjaz Mihajlo. Za pokazano junaštvo u Kolubarskoj bici odlikovana je zlatnom medaljom za hrabrost Miloš Obilić. Milunka je preživjela i veliku austro-ugarsku i bugarsku ofanzivu i povlačenje preko Albanije. Primila je 2 legije časti iz ruku maršala Franše de Perea i generala Morisa Saraja. Jedina je žena u svetu okićena francuskim ratnim krstom sa zlatnom palmom. Njoj u čast bile su spuštane zastave na pozdrav francuskih pukova iz bitaka kod Argoa, Liježa, Verdene i Marne. Ova neustrašiva žena, možemo slobodno reći, zaboravljena je sa završetkom rata. Živela je tiho, radila kao švalja, kuvarica i čistačica. Pored svojih 4, od toga jedno njeno biološko i 3 usvojene dece, školovala je 30 dece i izvela ih na put. Ljudi su, međutim, brzo zaboravili njene zasluge, njena herojstva i brojna odlikovanja. Usledila je beskonačna tišina i gotovo potpuni zaborav. Umrla je oktobra 1973. godine, 84. godini života. Umesto Aleje Velikana, sahranjena je na Novom groblju. Večeras sa ponosom govorimo o hrabroj i plemenitoj ženi koja je zadužila Srbiju. Danas, ovom izložbom,
makar i simbolično, odajemo poštu heroini koju u to vreme doprinela da naša mala država bude velika na mapi Evropi. Srbija nikada ne sme da zaboravlja svoje junake i uvek mora da se podseće na hrabre i plemenite stvari koje su učinili. A do sredine ovog meseca bilo bi lepo ukoliko ste u prilici da posetite u Todorčetovom konaku u Negotinu izložbu grafika Veljka Mihajlovića iz Beograda. Postavka pod nazivom Konstantin sadrži 50-ak dela, posvećena je Konstantinu velikom i obeležavanju 1700 godina Milanskog edikta. Čujmo šta su na otvaranju rekli autor i direktor Doma kulture u Negotinu. Ciklus grafika beogradskog umetnika Veljka Mihajlovića posvećen obeležavanju 1700. godišnjice donošenja Milanskog edikta obuhvata 50-ak radova rađenih u specifičnoj tehnici akvatinte. Ova metoda omogućava bogatu tonsku gradaciju pri površinskom štampanju, što je autor vešto iskoristio u predstavljanju Konstantina Velikog i njegove majke Jelene. Ono što je mene posebno nekako zaintrigiralo u grafikama Veljka Mihajlovića je upravo to što se on nije zaustavio samo na tom pukom preslikavanju fresaka unutrašnjosti određenih manastira, a ima ih Boga mi mnogo prisutnih u Veljkovom radu, već je to jedna vrsta te sakralne, ako tako mogu da kažem, svete atmosfere unutrašnjosti tih hramova hrišćanskih. Dakle, to nije prikazivanje onoga što se nalazi na zidovima tih manastira, već to neki interesantni delovi enterijera koji sa sobom nose zaista jednu prefinjenu, tihu, svetu atmosferu. Grafike su nastale nakon putešestvija autora po manastirima i crkvama Rumunije, Albanije, Hilandara, Makedonije, Crne Gore, Srbije, ali i posete Vatikanu i Konstantinovom stavoluku u Rimu. Na ovim radovima može se pratiti na koji način je nastajalo pravoslavno slikarstvo i po čemu se ono razlikovalo od katoličkog pojmanja slikarstva. Na jednoj strani se vidi uticaj Vizantije, a na drugoj nagoveštaj renesanse. Za razliku od te nekakve zapadne provinijencije, od Rima, u kome u stvari najstarija predstava Konstantina, u jednom manastiru u centru Rima, koji se zove Četiri mučenika, tu potpuno drugačije izgleda to slikarstvo nego ovo na naše slikarstvo. Pritom, hoću da kažem da je jako dobro postavljena izložba, iako ja nisam učestvovao u tome, gospođa koja je to postavljala je prepoznala o čemu se radi. Dakle, u centralnom delu ove horizontalne grafike, to je iz manastira Žiča i to je prva predstava Konstantina Jelena u srpskom slikarstvu. To je inače se događa u Kuli manastirskoj, koja je jedina preživela bugarsku opsadu Žiče i to sadašnje slikarstvo manastira Žiče je iz doba Milutina, dakle, dosta kasnije. Ali to malo što je ostalo iz doba Svetog Save, to je predstava Konstantina i Jelena. I ona je na neki način u centralnom delu, što tako i treba da bude. Izložba grafika beogradskog slikara Veljka Mihajlovića o Konstantinu u Todorčetovom konaku u galeriji muzeja Hajduk Veljka u Negotinu može se razgledati do 15. oktobra. I to bi bilo sve što smo pripremili za ovo izdanje emisije Kulturni Zoom. Čekamo vas ponovo da budemo zajedno za 14 dana. Prijetno!